gosti jutarnjeg programa su dva mlada valjevska slikara, Milan Hrnjazović i Željko Vitorović. Povod je najava otvaranja izložbe u Narodnom muzeju u Valjevu, ali na početku dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Jutarnji program televizije Valjevo Plus. Evo, dakle, otvara se izložba u Narodnom muzeju. Kada je otvaranje, za kada je zakazano i koliko će vas učestvovati na toj postavci? Pa otvaranje je zamišljeno da bude u petak, dakle sad 15. oktobra, u 7 časova uveče, gdje će se predstaviti šest umetnika, da kažem, neke mlađe, srednje generacije, koji su svi poreklom iz Valjeva. Ono što je bitno da nisu svi u Valjevu, naravno. Trenutno neki jesu, neki su, da kažem, van granica Valjeva, ali čak i Srbije. Ali eto, znači, negde smo se vodili izborom tih šest koji su vezani rođenjem prosto za Valjevo. Hoće li oni biti svi na otvaranju izložbe ili bez obzira što nisu u Valjevu? Trebalo bi da budu, da. Da, bit će, mogu da napomenem učesnike. Da. Znači, tu su Ana Pušica, Tamara Pantić, Dragan Marić, Đorđe Stanojević, Milan Hrnjazović i moja malenkost Željko Vitorović. Milane, od koga je potekla ova inicijativa za organizovanje ove izložbe? U jednom trenutku su se poklopila interesovanja Narodnog muzeja za savremenu umetničku scenu u Srbiji i naše interesovanja da savremenu srpsku scenu predstavimo u Valjevu u saradnji sa nekom institucijom. Tako da je došlo do prirodnog uklapanja i mi smo dogovorili izložbu sa ljudima iz muzeja koji se bave uređivanjem njihovog izlagačkog programa. Ono što je interesantno, a vezano je za izložbu, da ona objedinjuje radove koji su potpuno različitih stilova, različitih likovnih poetika. Neki radovi, kao recimo Ane Pušice ili Đorđa Stanojevića, su apstraktni, gotovo eksperimentalni, dok recimo Željko i ja se bavimo slikarstvom figuracije, znači realizmom. Tako da će publika imati priliku da vidi nešto zaista neobično i nešto što je osmišljeno na neki netipičan način, sa ciljem da objedini nešto što je na prvi pogled u potpunosti suprotno i isključivo. Zanimljivo zvuči svakako, i oni koji su imali da vide radove vas dvojice, koji su imali prilike da vide radove bar vas dvojice, verovatno će ih zaintrigirati to što ste sada najavili, dakle da će tu biti i slikari koji tematski obrađuju drugačije slike i tehnički takođe. Šta je ono što je vas dvojicu navelo da se bavite realizmom? Eto, čini mi se da je to neka faza koja ranije nije bila prisutna u vašim delima. Pa, zapravo kad se kaže realizam, možda je još bolje upotrebiti reč naturalizam, zato što naturalizam, ili ajde da kažemo realizam, možete primjenjivati, znači gurati u raznim smerovima, znači možete recimo imati nadrealističku sliku koja je naturalistički slikana, ili recimo ekspresivnu sliku koja isto tako u sebi sadrži elemente naturalizma i realizma. Mislim, ja mogu sad razdvojiti taj pojam, recimo realizam se više odnosi na temu, a naturalizam na način obrade figure, jel? Tako da zapravo je to samo jedno polazište naše koje ima za uporište svoje u realnosti, ali kažem, svako od nas od tih četiri slikara koje imamo, koje se mogu podvesti pod figuraciju na ovoj izložbi, ima neku svoju poetiku, eto, ono što nas vezuje je ta figura,
zapravo i to figurativno slikarstvo, a preostala dva umetnika, kako je Milan rekao, više idu u tom nekom pravcu apstraktnog ekspresionizma, enformela, dakle apstraktne umetnosti koja je opet gradi neki svet za sebe, neki svet slike u kome važe pravila slikarskih odnosa, čiste boje i forme. Tako da i telesne akcije, recimo, to je bitno napomenuti za slikare kao što su Đorđe Stanović ili recimo pogotovo Ana Pušica, koja je iz, trenutno živi, da napomenem to, u Minhenu, zapravo, pa sam zato rekao, a inače je rodom Valjevka, pa sam zato rekao da imamo čak eto sa raznih meridijana umetnike na ovoj izložbi, čiji naziv je ovako možda zanimljiv vašim gledalcima, čiji naziv je kako zamišljam nebo. To je How do I imagine the sky na engleskom. Znači, ovde se metafora, ovde je nebo shvaćeno kao metafora kod jednog dela umetnika, metafora nekakvog idealnog stanja, da li društva ili pojedinca, a kod nekih umetnika i kao bukvalno neka materijalna stvar za koju se vezuju elementi vode i vazduha, znači recimo u radu Ane Pušice i Đorđa Stanovića, znači koji bukvalno eksperimentišu sa tim supstancama u sobstvenom radu, koji su vezane za vazduh, za nešto i tim, na taj način i za nebo zapravo, znači materijalne su, fizičke. A, kažem, kod još ova četiri preostala umetnika koji se više bave figuracijom, nebo je ta neka metafora, da li sad, recimo, nekog ideala koji je zacrtan u ideološkom smislu, u političkom ili u nekom ličnom, u nekim ličnim emotivnim zamišljenim utopijama, da kažem, mikroutopijama pojedinca. Sad to je već pitanje sad poetike svakog od izlagača. Milena, ako sam ja dobro razumela, vas dvojica ste praktično, dakle, organizatori i vi ste odredili ko će pored vas još učestvovati na ovoj izložbi. Da li je ovo što je Željko pričao bio osnovni neki povod po kome ste vi odredili ko će na ovoj izložbi izlagati? Da. Mi smo imali ideju da organizujemo jednu izložbu koja će biti atraktivna u tom koncepcijskom smislu i koja će predstaviti radove koje publika u Valjevu nema prilike stalno da vidi. Što se tiče same selekcije umetnika, u pitanju su naši poznanici i prijatelji, ali koji takođe predstavljaju značajne učesnike na umetničkoj sceni Srbije, pre svega, ali i inostranstva u slučaju Ane Pušice, koja, kao što Željko kaže, živi i radi u Minhenu. Ona je takođe tamo i studirala slikarstvo. Tako da smo se vodili različitim idejama i, naravno, publika će proceniti da li smo sve te različite ideje uspeli da spojimo u jednu celinu. Dosta se već godinama unazad i ja stalno to u razgovorima sa valjevskim umetnicima i slikarima pominjem, govori o tome kako bi trebalo valjevski slikari da imaju svoju galeriju gde bi mogli da organizuju postavke, da izlažu svoje radove i da to nedostaje gradu, jer bi se, pretpostavlja se da bi te izložbe bile češće organizovane. Da. Naravno, o tome se može pričati, ali moje lično mišljenje je da treba funkcionisati u okviru postojećih mogućnosti za početak. Tako da, ono što mislim da je bitno u ovom trenutku, da mi postignemo neku vrstu kontinuiteta u organizovanju izložbi. Mislim da bi za početak to ostavilo dobar utisak i možda pokrenulo pitanja za nešto više i dalje. U svakom slučaju, dakle, prostori uvek mogu da se pronađu, ako sam ja dobro razumela. Važno ipak da se i vi možda međusobno
možda više komunicirate ili bolje organizujete, kao što je bilo u ovom slučaju, i eto, novih izložbi i postavki. Naravno da je korona u ovom prethodnom periodu dosta toga prekinula i u prethodnom periodu jeste bilo izložbi u Valjevu. A da li ste vi kao slikari i obojice, da li ste zadovoljni koliko je tih izložbi u Valjevu, da li bi ih moglo biti više? Pa, mislim, naravno da uvek može više, nešto je bilo, ali mislim da Valjevo ima potencijal da bude više. Znači, imamo tri jako lepa prostora u gradu koja već funkcionišu, znači modernu galeriju, studio Trnavac i muzej, galeriju muzeja koji već funkcionišu, imali su neke odlične izložbe, ali prosto mislim da treba verovatno u jednom trenutku napraviti neku na nivou grada izložbu, znači koja bi bila kao neki presek srpske scene umetničke, jel, koja bi se dešavala da li kao neko bijenale ili kao godišnja, svejedno, ali do toga treba doći nekim, da kažem, strpljivim radom i izlagačkom delatnošću, svakako dobro organizovati te izložbe, dobro ih promovisati medijski kada se prave, da ljudima priđete, znači publici, da napravite tu publiku, da kažem, da je izgradite, ona već naravno postoji, ali prosto da je privučete svim tim aspektima, kao od medijskog neke promocije do prezentacije dela, kataloga, priče o tome, i onda će biti izložbe i posjećenije, a samim tim veće interesovanje i nadam se više tih izložbi. Da, recimo, zaboravio sam i prostor Doma kulture, znači da bi i ta njihova galerija manja u Art Hallu bila zgodna sa neke isto izložbe manjeg, da kažem, kapaciteta. Tako da, prostora ima, ima i umetnika. Isto moram da napomenem, izložbe koje bi se održavale u Valjevu, eventualno ovog tipa, ne moraju samo da sadrže valjevske umetnike. Vi možete dovesti ljude iz Beograda ili nekih drugih gradova, pomešati, da kažem, sa valjevskim slikarima ili nekad samo njima organizovati izložbu, prosto umetnicima sa strane. Znači, ne treba se sada fokusirati samo striktno na grad, da kažem, zatvoriti se u tu neku valjevsku umetničku scenu, već praviti izložbe koje će pre biti tematski akcentovane. Znači, recimo, uzmete neku temu, kao što smo i uzeli Nebu, i sad uklapate umetnike, da li on iz Niša ili iz Hamburga ili iz, ne znam, ono, Valjeva, uopšte nije bitno po meni, nego čisto da ima dobrih izložbi bilo kog tipa, da ljudi mogu to, da budu upućeni prosto u savremenu umetnost. Šta je to savremena umetnost, šta se to dešava na sceni, tako da ne treba imati tu, pogotovo u ovom današnjem vremenu, neka ograničenja. Vaša generacija, približno ste tu svi otprilike istih godina, je zaista talentovana i izašlo je dosta slikara koji su završili, koji su obrazovani, koji su završili Fakultet likovnih umetnosti, i verovatno da ste sad u tim zrelijim, niste, mladi ste dosta, ali u onom periodu kad, kad ipak možete da organizujete izložbe i da se lakše dogovorite nego u nekom prethodnom periodu. Da li to možda ima uticaja na organizovanje izložbi u gradu i uopšte možda i pokretanja, otvaranja novog nekog prostora? Ima, zato što sticajem okolnosti i zahvaljujući nekom našem angažmanu, mi imamo poznanstva širom Srbije, imamo kontakte i možemo da dovedemo ono što je relevantno u Valjevo. Relevantno u pogledu savremene umetnosti u Srbiji. Tako da u tom smislu iskustvo koje imamo pomaže. Isto tako treba reći da ovo nije prvi put. Mi smo zapravo ovde odavno i ranije smo takođe organizovali izložbe i bilo je raznih inicijativa, raznih projekata, s tim što
je sada potrebno samo održati kontinuitet. Recimo, kada ste govorili o tome, to jest kada ste pitali da li je Valjevu potrebno više izložbi, odgovor je svakako da. Kada uporedimo recimo Valjevo sa gradovima slične veličine, kao što je recimo Užice, kao što je Čačak, kao što je recimo Šabac, onda možemo da shvatimo da i te kako ima prostora i razloga da u Valjevu bude više izložbi. Tako da, ja verujem da će ih i biti. Evo, ja sam rekla, dakle, vi ste generacija talentovanih slikara, svako od vas se već dokazao i van Valjeva i van Srbije. Gostovali ste na nekim izložbama u inostranstvu, negde se to moglo videti i pročitati, i kao što je rekao Milan, dakle, sva ta iskustva koja ste pokupili svakako mogu i likovnu scenu Valjeva sada nešto produbiti i napraviti nešto novo što se nadamo da će zaživeti u narednom periodu. Jesu li imali tih planova? Pa, da, ima planova, da, i nadam se da će ova izložba biti neki početak, da kažem, nekog novog poglavlja u valjevskoj umetnosti. Zapravo, mada kaže, Milan je lepo rekao, mi smo već pravili neke stvari ranije, i to, ali verujem da smo sad izreli i, da kažem, sa još više kontakata i celog tog znanja da se takva jedna stvar napravi, tako da nadam se da će ova izložba biti dobar početak, ali ok, korak po korak, pa vidjet ćemo da ovo dobro prođe, a trebalo bi, i nadam se da će se nastaviti nešto tako. Da li vi sarađujete i sa onima koji nisu završili fakultet likovne umetnosti, koji nisu, dakle, diplomirani slikari, i da li ima, možda da li ste razmišljali o tome da u nekom narodnom periodu uključite i te ljude u postavke koje ja mislim da ćete organizovati zasigurno u narodnom periodu? Da, pa evo, ja mogu neki svoj lični stav da kažem. Naravno, ne treba uopšte gledati da li neko završio školu ili nije, prosto treba gledati kvalitet rada, pogotovo recimo u našoj umetnosti. Mada, eto, kao, trudimo se to tako da sarađujemo sa akademskim slikarima, uglavnom, ali naravno bi uključili slikare koji nemaju završene fakultete, ukoliko je njihov rad dovoljno dobar da, a ima takvih umetnika, da zavredi tako nešto. Znači, ne ograničavamo se mi sada ništa, Bog zna šta, nekim, da kažem, krutim principima, nego želimo da napravimo dobru izložbu, i to nije sporno. E sad, recimo, ima jedan taj isto aspekt amaterskog stvaralaštva, znači, koji je posebna priča i on svakako zavređuje pažnju. Možda bi se nekada, naravno, mogla napraviti nekakva tematska izložba umetnika amatera, zapravo, u nekom prostoru. To je samo kao neka jedna ideja, znači, baš amatera, ajde da kažem, ne umetnika koji od toga žive, a koji nisu završili fakultet. Tako da razne su tu kombinacije moguće. Samo je potrebno imati čvrste koncepte, čvrst pogled šta pravite. I praviti to na nekom, kažem, na najvišem nivou. Jer kad vi neku stvar shvatite na najvišem nivou, onda vi iz toga možete razne stvari, možete eksperimentisati, mogu se uključiti razni ljudi, čak i neki van branše slikarstva, recimo, mogu biti deo koncepta otvaranja izložbe, kao što je nama u planu sada da imamo možda na otvaranju nekog muzičara ili recimo koji će nešto izvoditi dok publika gleda svoje delo. Dakle, može se svašta i otvoreni smo za razne kombinacije, ali prosto, eto, treba to sa nekim znanjem i iskustvom upakovati da bi to izgledalo kako treba. Evo sad da se vratim opet na ovu izložbu koju najavljujemo. Željko je pomenuo da će tu biti još nekih sadržaja na otvaranju izložbe, ako sam dobro razumela, Milane. Da, to je jedan onako muzički deo, potpuno spontan. U pitanju je Branko Popović, naš prijatelj bubnjar, koji je studirao jazz muziku na Akademiji Berkeley u Bostonu,
prestižnoj i verovatno u svetu najpoznatijoj. Da, eto, ta ideja se spontano rodila kako bismo, eto, razvili tišinu koja obično traje, jer nekako ne bi trebalo da se publika osjeća nelagodno ili suviše uštogljeno na događajima ovakvog tipa. Oni se i organizuju sa ciljem da se pokrene razgovor, druženje, priča o slikama, priča o idejama i tako dalje. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Evo, izložba je dakle u petak, otvara se u 19 sati. Svi koji su zainteresovani, ali zasigurno da će biti možda puštanja i naizmjenično s obzirom na epidemiološku situaciju i da mora sve biti i uslovljeno tim. I, ali koliko traje izložba, do kada će biti ostalo? Trebalo bi, znači, tri nedelje, da. Aha. U galeriji, znači, Narodnog muzeja. Ko ne tri može nedelje, da, ko da. Ne bude mogao biće, da prisustvuje otvaranju. Biće sigurno ispoštovane epidemiološke mere, sigurno. Da. Će muzej voditi računa o tome, tako da se naši građani ne brinu i da dođu na izložbu. Da, slobodno. Da, evo, dakle, ukoliko ne mogu da dođu na otvaranje, još tri sedmice će postavka biti otvorena, mogu svi koji vole slikarstvo da dođu i da pogledaju slike šest mladih valjevskih umetnika i da uživaju svakako u onome što stvarate i što radite, a to je samo delić onoga što se radi i stvara u vašim ateljejima. Hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu. Hvala. Gosti jutarnjeg programa televizije Valjevo Plus bili su slikari Milan Hrnjazović i Željko Vitorović. Nastavljamo reklamnim porukama.